Zdravo svima! Danas želim da napravim jedan jako brzi recept. Ovo je ideja za ručak kada apsolutno nemate vremena. Znači kada imate ukupno 2 minuta da nešto pripremite, da stavite u rernu, da se to peče i da za pola sata imate gotov spreman ručak kada imate jako puno obaveza. Ja sam ovog dana baš imala jako puno obaveza i nisam imala vremena da se posvetim kuhinji, a pronašla sam jedan jako dobar recept i eto, želela sam da podelim sa vama. Pre nego što krenemo, pokazujem koji sam koristila sir na listiće. Treba nam znači jedno pakovanje sira na listiće i ja sam kupila ovaj koji sam vam pokazala na slici. On košta 135 dinara, to je najjeftiniji sir koji sam ja ikada igde pronašla, tako da mislim da je to jako dobra cena. Kupila sam ga u Gomexu. Sad da nastavimo. Znači poređala sam 6 tih listića sira koliko ima u tom pakovanju, a zatim sam koristila jedno pakovanje, ovdje je bilo 350 grama testenine, jedna šolja vode i 2 šolje mleka, po potrebi 2,5, sad zavisi ako je vaše pakovanje više od 350 grama testenine, onda obavezno dodajte tečne sastojke u većoj količini, znači dodajte 2 šolje vode i 2 šolje mleka. Zatim sam dodavala začine, to sad po vašem ukusu, ja sam tu malo posolila, dodala sam bosiljak, origano i moj najomiljeniji ovaj sezonski miks koji kupujem u Lidlu. Najviše volim da testeninu začinim sa ovim začinom zato što tako nekako ima jako lepu aromu i ukus, i imala sam nešto tvrdog sira u frižideru pa sam to još izrendala ovako od gore. Onako dosta sam izrendala sira, jer ovo baš onako treba bude kremasto, lepo i ukusno, i što imate više sira to bolje, ali u principu možete i manje, sad to sve zavisi, znači šta vi imate u frižideru. U suštini ideja je da ručak bude ekonomičan, brz, jeftin, a jako ukusan, tako da potrudimo se da napravimo tako. Zatim pripremite aluminijumsku foliju i ovo prekrite, znači sa njom dobro prekrite. I zaboravila sam da kažem, znači prije nego što bilo što počnemo treba da uključimo rernu na nekih 200 stepeni da se ona zagreje, da bi nam ona već bila zagrejena, da bi ovo jelo što pre bilo gotovo, da ne bismo čekali to naknadno. I evo, što se tiče pečenja, peklo se otprilike nekih 35 minuta. Vi nakon 15 minuta samo proverite, možda ne bi bilo loše da malo promešate to testo, i ako primetite da je potrebno da dodate još malo tečnosti, dodajte da li pola čaše vode ili mleka, šta volite. Na kraju dobijate toliko ukusnu pastu, ona je toliko kremasta zato što ima tako 2 vrste sira i ima mleka u sebi da ukus je neverovatan, a ono što je jako bitno jeste da ovo ne izađe skupo i jako brzo se pravi, znači ne treba ništa drugo da pripremate, spremate, da prokuvavate testeninu, znači apsolutno ništa. Sve što je potrebno jeste da tih 2 minuta sve u tepsi to lepo izručite i onda stavite na pečenje i kažem, eventualno proverite tokom pečenja jednom šta se dešava, da li se peče kako treba, kažem samo jednom promešajte i eventualno dodajte malo još mleka i verujte mi, znači ukus je fantazija.